Prvo pa muško. Na ulazu u backstage nailazimo na youtubera Janka koji u društvu svoje lepše polovine razgovara sa prijateljima i kolegama. Ana Lazarević nije ni slutila da smo mi uvek tu. Negde iza ćoška. Ana, mi smo hype, možeš slobodno ja. Slobodno. Vi ste hype? Da. Što ste stavili naslov nešto što nije tačno onda? Ma nemoj, šta smo stavili? Vidim ćeš kad ti dođe tara, onda pitaj se. Pevačica koja najviše podsjeća na brat Slutku je pokazala svoje pravo lice. Tačnije, pokušala da sakrije, ali joj nije uspelo. Naša kamera je zabeležila. Tara je lepa kao lutka i bez trunke šminke. A Ana Bebić sija od glave do pete. Kratko ću, Ana, nećete zadržavati mnogo. Prelepa haljina, ali čini mi se malo naporno. Aha, pa mi za ljepotu uvijek trpimo i uvijek za ljepotu sve izdržimo. Da li si se saplela? Nisam se saplela, još uvijek nisam, tako da držite mi fige da tako ostane do kraja večeri. Dobro, znaš kako se kaže, polomi nogu? Tako je, ja hvala Bogu nisam, ali mislim da sam polomila ovako na sceni, tako da. Dobro, dobro, Ana. Nećemo mnogo da otkrivamo, ali ipak si se malo saplela. Nije strašno, jer pevačica nije slomila nogu. Za kraj, još malo uvežbavanja pred nastup. Grupa Klon mora ne samo da zvuči kao jedan, nego da se tako i ponaša. Ti se samo igraš, a ja te